iskaču Radovanović i Tkačenko. Dobijam obavešnje. I prekršaj Tkačenka! Peti prekršaj Tkačenka! Najviši sovjetski igrač, najopasniji sovjetski igrač, najbolji sovjetski strelac mora da napusti igru. Napustio igru naš Ćosić. Tkačenko je hteo da se obračuna sa sudijom Omorijem. Zaista nesportski gestovi. Evo i trener Gomeski. Mi smo izdržali kada je naš kapiten, kada je naš najiskusniji igrač morao zbog pet prekršaja da napusti igru. Mirno smo podneli taj udarac, iako je to bio odlučujući možda trenutak, iako je taj trenutak možda omogućio da sovjetska reprezentacija izjednači na 73-73. Sada Radovanović izvodi dva slobodna bacanja. Šansa za naš tim da u produžetku prvi put dođe u vođstvo. Pogodak Radovanovića, deveti pogodak Radovanovića. Jeste! Pogodak! 75-73. Sada treba osvojiti loptu. Jeremin, samo mi smetaju gledalci, ne mogu da daju mi još jedan mikrofon. Tukao je Sergej Bjelov, šesti pogodak. 75-75. Deseto izjednačenje u toku utakmice. Dalipagić. Dalipagić. Sveta! Miškin. Lopta za sovjetske igrače. Još 4 minuta i 20 sekundi do kraja ovog produžetka. Jeremin, koji takođe ima 4 prekršaje. Edeško, Sergej Bjelov. Edeško. Još 8 sekundi za taj napad sovjetske ekipe. 5 sekundi. Sekund. I isteklo je vreme. Kasno. Kasno za ovaj napad. Sovjetska ekipa je prvi put u toku meča izgubila loptu zato što nije šutirala punih 30 sekundi. Kićanović! 15. pogodak. Pozlatilo ti se. 3 minuta 43, vidite, sekunde. Vojstvo naše reprezentacije 77-75. Jeremin. Sergej Bjelov. I on me promašuje. Iskusni Bjelov igrao je vrlo slabo u toku šampionata. Čak se nije primećivo, ali vidite sada u ovom najodsudnijem trenutku ruka mu ne drhti. Delibašić. Jerkov i Dalipagić. Delibašić. Još 12 sekundi za naš napad. I pogodak Delibašića. Osmi pogodak Delibašića. Ponovo vodimo 2 poena. 79-77. 3 minuta do kraja susreta. Sada već manje. Miškin. Edeško. Djelov. A neće valjda i šesti put. Ne. Sada imamo šansu. Sada samo treba zaigrati mirno. Ako sada postignemo pogodak, onda bismo mogli da taktiziramo. I to je pogodak. 17. pogodak Kićanovića. 81-77. Sada treba igrati mirno. 2,5 minuta. Veliko je vreme u košarci. Rezultat mnogo može da se promeni, ali imamo 4 poena prednosti i treba imati živaca. Edeško. I da vidimo. Izmena u sovjetskoj reprezentaciji. Ulazi Saljnikov, izlazi Jeremin. Lopta za našu reprezentaciju. Nova šansa. 6 poena prednosti, već bi sam. Sudija Omori traži da on ubaci loptu. I pregledali su svi igrači na terenu. Meni se čini da je jedno 6 sekundi vremena bilo prošlo, ali to je sada stvar sudijskog stola i zapisnika. Sar Muhamedov, Saljnikov. Minuti 49, 48, Edeško. Sar Muhamedov.
treba sada imati živaca za mirnu igru. Delibašić to ume. Delibašić je mlad, ali već igra kao iskusana. Još samo 8 sekundi za udarac prema košu. Edesko je načinio prekršaj. Sudija Omori tamo jedva se brani od napada rukovodstva sovjetske reprezentacije. Zaista je teško sačuvati živce, ali treba ostaviti sudijama da odlučuju. Mi smo imali takođe dosta primjedbi, ali stoički smo sve to podneli. Dalipagić izvodi slobodna bacanja. Dalipagić, koji je postigao i na ovom iscrpljujućem meču 20 pogodaka, koji je najefikasniji u obe ekipe, ima sada šansu da omogući našoj reprezentaciji 6 poena prednosti, 6 poena koji će možda biti zlatni za nastavak, jer minuti 17 sekundi je do kraja. Dalipagić, najbolji igrač, najbolji strelac 8. svetskog prvenstva, ima šansu da poveća naše vojstvo na 6 poena, što bi nam omogućilo sve. Još samo jedno slobodno bacanje. Još samo jedno slobodno bacanje. Pogodak. 5 poena prednosti, 82-77. Minuti 14. Evo, gledajte koliko vreme prolazi. To je Belostenji koji je umeđu vremenu ušao u igru. Belostenji, Lopatov koji je takođe ušao u igru. I naši hvataju loptu. Dalipagić. Tićanović. Ne bismo smeli da izgubimo ovaj meč. Ja pravim jedan riskantan potez, to govorim u košarci, gde se sve odlučuje u deliću sekunde, ali pogledajte, sada imamo 5 poena prednosti, samo mirno. Ne uzbuđujte se, momci, vreme radi za nas. Radovanović, lopta za sovjetski igrače, 37 sekundi do kraja susreta, do kraja ovog produžetka i da vidimo. Zatražio je minut odmora naš trener, čini mi se, Aleksandar Nikolić, čini mi se u pravom trenutku da bi smirio igrače, jer 37 sekundi, ako se čak i ovaj sovjetski napad završi pogotkom, postaju 3 pogotka prednosti i naša je lopta. Imamo 30 sekundi vremena da završimo napad. Ne treba biti brzoplet, ne treba žuriti, mirno možete ciljati prema košu. Imamo 3 vrsta strelca, Dalipagića, Kićanovića i Mirzu Delibašića. Sada je ušao i iskusni Slavnić koji ima 3 prekršaja, ali Slavnić koji ume u ovakvim trenucima da zadrži loptu. Sigurno da će sovjetska ekipa zaigrati čovek na čoveka, pokušati da omete naše i da prime loptu, da onemogući sve. Međutim, ja moram da ustanem, ovde se probijaju već napred svi. Sergej Bjelov, iskusni Bjelov. Pogodak Bjelova. Naši su ga pustili mirno da postiže pogodak Bjelova. Međutim, sada mi ponovo imamo loptu. Slavnić. I još 20 sekundi. Kićanović. Izgubio je loptu. Jeremić. Bjelov. Samo poen prednosti, ali i 5 sekundi. Ne uzbuđujte se, ne uzbuđujte se. Ja ću to da vidim ko je načinio prekršaj. Sadnikov, još 3 sekunde i 6 desetih delova sekunde. 3 sekunde i 6 desetih delova sekunde, 82, 79 stoji na semaforu, 3 poena, sada je promenjeno. Na zvaničnom semaforu stoji 82, 79, ali tačan je ovaj rezultat koji vi vidite ovde, to je jedan poen prednosti. To je jedan poen prednosti za nas. Sačuvajte živce. Imamo 3 sekunde i 6 desetih delova sekunde. Ne bismo smeli da izgubimo loptu. Ne bismo smeli da izgubimo ovaj iscrpljujući susret. Sekund. Dalipagić. Da vidimo Asa. Pogodak. Jugoslavija je po drugi put prvak sveta. U žestokoj, u iscrpljujućoj, u napornoj, u nevidljivosti.